test. Studija Besu. Vlasta Velisavljević, glumac. Aleksandar Perišić, stand-up komičar. Oliver Sotra, stand-up komičar. Veče, Beograde, dobroveče. Večerašnja emisija biće posvećena humoru. Ugostićemo stand-up komičare i glumca. I sad, pošto ćemo pričati o humoru, onda ćemo sigurno biti dosadni, tako da ne znam da li da vam preporučim da gledate. Ali možda će naši gosti uspeti da vam se preporuče kao zanimljivi ili dosadni sagovornici. Sad to ćemo videti. Meni je zadovoljstvo i čast da pozdravim našeg glumca, Vlasta Velisavljevića. Dobroveče i dobrodošli na Studio B. Dobroveče. Idemo od najmlađeg, ako se ne ljutite. Oliver Sotra, Englez, stranac u Beogradu, koji je duhovit na univerzalan način. I nemoj sad ništa još da govoriš. I sad samo klimnete glavom i kažete dobroveče. I Aleksandar Perišić, stand-up komičar. Stand-uper, pardon. Znam da vi kod vas ne sme komičar, samo stand-uper. Može. Može. Kako si rekla, klimnem glavom i kažem dobroveče. Da, dobroveče. E sad, možemo da počnemo tako izvanično, da vam ne tražimo odmah da pričate na vaš način. Evo da pitamo Vlastu, kako se svojevremeno na akademiji još davnih dana učilo to kako je glumac da neguje svoju duhovitost? Je li teško da čovjek bude duhovit? Davnih dana, to znači. Pa dobro, to meni pripada, to su moji dani, svi skupljeni za danas. Pa nismo to učili, nismo ni znali šta je to. Ja ni danas ne znam šta je to stand-up. Kako bi se to prevelo? Kako bi to bilo... Pa možda monokomedija najpribližnije. Monokomedija, da, da. Nije stereo, nego mono. Da, nismo još došli do tog surround sistema. A u stvari kažu da su to u Americi izmislili, a da su stand-uperi u stvari samo oni super. Ne, u Engleskoj smo to izmislili. Aha, dobro, da će sad biti taj rad. Ko je zvanični rodonačelnik stand-up? To je dobro pitanje za Aleksandar, zato što on je baš historičan. Kad već prisvajaš ono što nisi rekao. Jonathan Peters, izvesni ovi iz Lica, imao je bakalnicu, ali je tako voleo da se šali sa svojim mušterijama. O koje to godine govorimo? Negde stand-up počinje i počinja se priča o tome 20. godina 20. veka. Vidim. I negde je počela cela priča... Na početku televizije praktično. Pa manje više. I bili su, u to vreme su bili oni talent show-ovi.
gde je voditelj otprilike, zapravo direktna preteča stand-upa je vodvilj. O tome će Vlasta sigurno mnogo više moći da kaže nego ja. Ali negde ti voditelji koji su trebali da najave ovog koji odlično svira klarinet, na primer, posle ovaj koji odlično govori Hamleta, trebao je da popuni taj prostor i onda je bila priča da li mogu ja da kažem možda nešto duhovito između ove dvojice, kao naravno zašto da ne, i kad su videli da cela ta priča funkcioniše, onda su zapravo svim tim voditeljima programa davali više prostora. Čini mi se da uopšte nije lak zadatak stand-up komičara, upravo zbog toga što se a priori očekuje od njega da bude smešan. Ako to ne uspe, da li postoji ta neka tenzija stalno u vama, hoće li što sproraditi? Pa uvek postoji, ali sa druge strane, ljudi koji dođu na stand-up negde se i nabaždare na celu tu priču, tako da bar je tako u Srbiji i u regionu, moram da kažem, pošto putujemo svuda. Žele ljudi da se smeju, tako da i ako nešto ne prođe kako treba, oprostit će i čekaju onda neki sledeći punchline. Ja kažu... Samo sam vam htela da pitam, Olivera. Kažeš da voliš srpsku publiku zato što ne podilazi stand-up komičaru, čak iako mu neki štos ne uspe u Britaniji, hoće iz kurtoazije da ga podrže. Međutim, u Srbiji je to veoma surovo. Srpska publika je mnogo težija. Zato što nema strpljenje za loše komičare. Nema strpljenje. Zato što je uspeo Aleksandar i naše kolege ispod čeka, zato što smo bili smo. Zato što su njih. Da, to. Njih. Gramatika, mnogo teško. Znači što njih bili najbolji. A nema strpljenja. Ako si ti, ti jedino možeš da vežbaš stand-up komedije na bini, na stage-u. Ne možeš ispred ogledalo, ispred tvoje drugove, ne može. Jednostavno ne može. Samo možeš da izbačiš originalne fore na bini, na stage-u. Ako ne uspe, onda si gotov. Posebno u Srbiji. U Engleskoj možda je bilo još minut, dva da ti daj strpljenje, da daj još jedna šansa za neke fore, ali gotov si ako ne uspeš odmah. Nisu navikli. Sad je skoro 5 godina stara scena ovde u Srbiji, a 100 godina stara u Engleskoj. I u Americi malo manje, ali 5 godina stara je priča ovde i moraš da budeš duhovit. Je se dešavalo da izvižde? Možda ako je neko loš. Whistle. Whistle, jes. Da zavižde. A ko iz crtenih filmova, Paradajz i to? Ne, samo kad skine majicu. Ženski deo publike. Pa nisu zviždali da pamtim. Paradajz je skup u ovoj zemlji, tako da ne bacaju još uvek. Čekaj, mi smo nastupili zajedno kad su nam bacili flaše. Jel se ne sećaš? Ispred 2000 ljudi. Jer smo ih popili posle. Da, to. Popili smo to. Da. A ne, to onda nije, to je bilo da vas podrže. To je bilo posle rock koncert. Da, posle rock koncert. Pred publikom koja baš i nije bilo do stand-upa, nego je bilo do još rock muzike, tako da ja sam dobio bočicu acetona u glavu. U glavu. Tako da... Da, to. Ali ja sam pobacio. U principu nije toliko. Aceton briše, pamće. Ba, može. Odlično. Hoće publika i da negaduje ako im nešto ne odgovara, ali nije sad to nešto toliko strašno. Bar ja to ne gledam tako. Predstavnik profesije, glumac je tako reći tata stand-up komičaru. Da. Otac stand-up komičaru. Kako vama sad izgledaju sve ove priče? Pa meni je, ja sam rodila se tu skoro u novije vreme monodrama, jeli, šta ga kažu. Pa ja tu nisam bio vičan tome, nisam ni razumeo to uopšte, kako to može. Međutim, sad se to toliko upražnjava, čak i osnovali festival monodrame i tako, izađe čovjek i priča neki tekst koji je već prethodno pripremljen za to. Ja mislim da ovi stand-up, ako se ne varam, to mora da se rodi tu, na licu mesta. Ne. Ako vam neko dobaci nešto i tako... Dozvoljeno je, ali naravno. Da, pa naravno. Toga nema u monodrami. I još je dosta glumaca, oni koji se bave pozorištem, nisu bili vični tom poslu. Znači, nešto, to je nešto specifično i tako. E sad, ja ne znam kakva je razlika, to ne mogu nikako da razlučim između stand-up komičara i glumca koji igra monodramu.
Pa mislim da mi, ti možeš, zato što ti si isto radio pa malo glumanje kad si bio mali. I ja sam isto, znam razliku kako ide. A ti moraš da budeš na mesto ako neko ti baci nešto iz publike. Da, da. Da izmislim odmah, odmah odgovor da, za to. Da, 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 da. I sve pišemo sami. To je razlika za mene. Ne svako stand-up komičar. Ali postoji ta priprema, kao i za predstavu, piše se tekst i uči se na pamet i postoji, naravno, ono struktura jedna koja treba da se ispoštuje, tako da ovo sve potpada pod improvizaciju. Da, da. Ali kažu da u stvari je priča da, kako kažu da su, izvini, da su Amerikanci izmislili stand-upere i stand-up komediju, a da bi u Srbiji to zapravo bili svi oni ljudi koji dobro pričaju viceve, jako su duhoviti i zapravo drže slovo i okupljaju sve ljude u kafani. E, ali to je jedna velika mistifikacija. A zašto kod nas ne bi, onda, kažete stand-up komedija, zašto ne bi bila i stand-up drama? To bi mi vrlo lepo mogli da igramo ovde, mislim. Monodrama. U principu, da. Pa kao da. Mi smo ono pogrešili. Ali već su izmislili kao monodramu, tako da. Stand-up drama. Stand-up drama. A što je mistifikacija? Prvo zato što je negde greh broj jedan u stand-upu ispričati foru koju je neko već pre tebe izmislio ili, ne daj Bože, ispričati vic. Tako da, i negde ako se kolege međusobno skrenemo pažnju jedni drugima, e, pazi, to malo liči na ovo, otprilike prva reakcija je, ok, više se to ne izvodi, nisam razmišljao o tome ili jednostavno podsvesno se potkrade nešto. Negde pravilo žanra, ajde da kažemo, da tekst treba da bude originalan. Tako da cela ta priča, naravno da... Ali i one koje najzabavniji u kafani je originalno sa svojim pričama. I što kaže i Vlasa sa fundusom priča razno raznih. Dobro, ali to nije stand-up. To nije stand-up komedija uopšte. Ovo je deo umetnosti. Ajde da kažemo da recimo taj koji zabavlja u kafani da možda ima početnu predispoziciju da bi možda mogao biti dobar stand-up komičar. Jer biti, Vlasa to odlično zna, biti scenski interesantan i biti privatno interesantan su dve potpuno različite stvari. Hoćete kažete da u kafani ne vodite vi glavnu reč i da zabavljate društvo? Kad se zove konobar, da. Tada vodim glavnu reč. Više ne, ja mogu razumjeti da tebi se desi ista stvar što meni se desi. Ima šest tvoji drugovi, sedi i dosadno im je. I zove tebe da pravi društvo, da zabavljaš ih. Ja odbijem te pozivice, neću. Kupi kartu i doći da sledeći performance. Neću da dođem tebi kući da ti nasmejam. Da, sad nisam više toliko zabavan kao što sam bio, znači što trošim tu energiju na cenu. Ali tam je, na sceni mi je dom. Razumim da je kao vas isto kao dom. Ja sam najudobnije, najsrećnije i najživ kad sam na sceni, kad pričam, kad radim svoje umetnosti. Ali sada i volim, naravno, i u kafani volim da se našalim, tako da samo je pitanje, pristupam drugačije provodu u kafani i, što kaže Oliver, tom jednom prijatnom osjećaju na sceni. Kada smo oko teme te pisanja scenarija, ja predlažem da pogledamo sada jedan isečak. To je, po mom mišljenju, jedan od najduhovitijih, ali i scena koja ima najviše duha. Mislim da tu postoji razlike. A vezano je opet i za Studio B, jer je to pisao Čika Duško Radović, a vi ste sa jednom malom devojčicom izveli taj skeč. Na slovo, na slovo. Hoćete gde se menjamo? Ja ću vam dati nešto staro, a vi meni dajte nešto novo. E, ne! Ja ću vam dati nešto ružno, a vi meni dajte nešto lepo. Ne, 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 ne. Ja ću vam dati nešto malo, a vi meni dajte nešto veliko. Ne, ja ću vam dati nešto pokvareno, a vi meni... Ne, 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 hvala lepo. Hoćete li ovako? Ja bih vam dala nešto krivo, a vi meni poklonite nešto krivo. Mogu bih vam dati nešto ljuto, a da za to ljuto vi meni date nešto žuto. Ne mogu. Mogu vam dati nešto belo, a vi meni poklonite nešto celo. Vidite, mogu bih vam dati nešto čitko za pitko. Nemam ništa pitko. Mogla bih vam dati nešto kratko, a da za to kratko da dobijem nešto slatko. Kratko za slatko? Ne pada mi na pamet, mama. Čekajte, čekajte. Ako hoćete da se menjamo, mogu vam dati ništa, a vi meni poklonite nešto. E, to ne mogu. Dobro, dobro, dobro. Daću vam parče, a vi meni dajte celo. Ne, mogu vam dati dva zla za jedno dobro. Pazite, molim vas, dva zla.
Ne, to ja ne mogu. Oh. Evo, dajte mi 6, a ja ću vam dati 5. Ne, ako imate tačku, ja bih vam mogao dati zarez. Imam tačku, a tačku daje za mačku. Ne, ako vi meni date tačku i značku, ja bih vama mogao pokloniti mačku. Ne, tako se ne možemo meni. Pa čekajte, molim vas, zajme, bol, baš danite. Evo, dođite ovamo, vidite ovako. Sad smo promenili mesta, jeli? Sad smo se menjali, mesto za mesto. Neću da menjam mesta, vratite dobro, mi dobro, molim. Dobro, molim, molim, molim. Tako, neću mesto za mesto. Dobro, hoćete li ovako? Da ja vama dam jedno nemam i još nešto, a vi meni da date jedno imam. Ne mogu. Mogla bih vam dati neću da hoću, ako hoćete. E, neću. Ne. Vlasto, kako je ovo iskustvo snimanja ovako božanstvene scene? Ja ću vam dati nešto staro, a vi meni dajte nešto novo. Evo, pojma, toliko je. Da, toliko je dobro da režija pušta ide pojma. Genijalni pisac. Skoro sam gostovao ovde nešto na televiziji, ne znam šta je bilo, jedna je emisija, ali sam prošao tu, pa prođem ovde pored knjižare, vidim Duško Radović sabrano, sve je ovako. I to donesem ovde. I evo, sad se drugi put srećem sa Duškom Radovićem. Jednom kad sam kupio to, opet u ovom istom studiju. Dobro, to je malo ovako moje staračka, moja sentimentalnost, sad ja nešto. Ne, čudna je ta okolnost, eto, o Dušku, genijalno, vi pustite to, stvarno fantastično. Kakvo vam je iskustvo bilo rad na toj seriji, na Slovo na slovo? Pa, Duško je uvek kasnio malo sa tekstom, znate. Ja nisam imao tu čas. Pa, znate, onda mi dođemo u studio, pa čekamo da dođe tekst. A njega je bilo sramota, nego ispod vrata gurne tekst, tako da bi možda... Šta je bio nesiguran u svoj scenarij? Ma, bio je plodan pisac. Bio je nesiguran u toliko što nije hteo da napravi nešto što ne bi bilo stvarno na njegovom nivou. Znate, to on je držao do toga da sve bude u redu. A sramota ga je što kasnije, jel da? Možda sa tekstom. Nisam razumio. Sramota ga je možda bilo što je kasnio sa tekstom. Da, da, naravno. Ma ne, bilo je, toliko je on voleo i glumce i naravno rediteljku. I... Ali možda... Vera Belogrlić. Jeste. Ali... Bože, Bože, kako ste se setili ovo? A samo da se vidim, da li onda idu... To nema veze nikakve sa stand-upom, ali... Da, meni tamo ništa nije bilo jasno. Da, vi ste menjali mesto, ona je sedela na tvoje mesto i... Ništa, možete... To. Totalna glupost. Okej. Okay. Totalni nesporazum. To. Nešto kao danas ovo, mislim. Nešto kao što mi... Da, ovo. Dobro, to je što. Pričamo šta je preteča stand-upa bio. To su bili su glumci koji su čitali romane. Izađe sa romanom i čita, to se negovalo u Rusiji, ti veliki romani i tako. Pa onda su došle monodrame, pa tako. Pa ja sam, Lane, ja smo radili ovaj kabare, pa i tu ima nešto od toga. Ja, kabare? I... Ali to nije vaša tradicija, nemoj da uzimaš kabare. Nije naša, nego sviđa mi se pora, ja sam da. Veliki fan kabare. I kako će završiti stand-up, to mene zanima. Kako će se on objasniti. Mi danas možemo da objasnimo kako se rodilo ovo. Ja mislim da će još mnogo vremena proći dok se ne utvrde neke zakonomernosti. Ja mislim da će stand-up da se završi tako što će stand-uper da se kandiduje za premijera. To će biti jedna interesantna predivna. Ja mislim da je to. Ali, tako, to prosto ide u tom pravcu. Tako rekao. Jel to ide u tom pravcu? Proročke reči. Sada vidjet ćemo da. Da, ali to nije realno. A možda jeste. Šta je znači? Ja mislim da su mnogo dobri. Da su komičari mnogo dobri sa tim poslao. Da bude političari. Zato što je isti. Iste priče. Daš izgovere i ti moraš da budeš popularan.
A ja mislim da ako, čak kad smo bili kod sa Eddie Izzardom, on je rekao isto da hoće da on prime Eddie za Izzard, za recimo, on mislim da hoće da se kandiduje za gradonačelnika Londona. I to za nekih 6 godina, čini mi se da mu je ambicija. I sad je bio recimo i aktivan i oko ocepljenja Škotske. Zapravo on je bio protiv ocepljenja Škotske, tako da je ovaj... A Oliver? Vidit ćemo gdje će me put života. Ne to, nego Škotska oko ocepljenja. Ne, može Skotland da je iz Engleske. Nikako. Nikako. To je toliko gluposti, ja ne mogu da verujem. Ne. A čekaj, mora da se poštuje njihova želja. Ne, to je engleska zemlja. Neće, to ne sme tako. Sad tako sa svetom čizmom i patikom, jel? Baš tako. Da, da. Imperialistvo. Ne, pa ne možemo da izdvojimo. Da izvini. To je naša nafta, naša pare, da, jer ako je Škotska po nečemu poznata, to je po nafti. Čuvena škotska nafta, znam. Ne, glupo bi bilo. Oni bi bili onda mnogo mali i slabi zemlje. I slaba zemlje. E to nema pojnta. Oni će onda bi kucali na vrate. Možemo ponovno da budemo Evo sad vidiš ko će da se kandiduje za premijera prvi. Hteo sam Olivera da pitam, kako tebi deluje ovo Čika Duško Radović, njegov način pisanja, evo konkretno ovaj skeč? Da li je blizak engleskom shvatanju humora i duhovitosti? Srpski humor i engleski humor su mnogo slični. A to je retko, zato što engleski humor je čudno. Na celom svetu to je teško kapirati. Na Balkani i u Grčkoj gde sam bio i sam nastupao za živo i u Francuskoj ništa ne kapiraju engleski humor. A u Americi nikako. Ništa ne razumaju engleski humor. Imaju njihov, imaju svoju, a engleski humor Srbi kapiraju. Imaju Srbi dosta fanovi Only Fools and Horses, Monty Python, svi oni engleski serije, a retko to se ne proda nigde. Samo u Srbiji. A u Nemačkoj? Nemačkoj ne znam. Nastupao sam u Berlinu, ali tamo nisam upoznao jedan Nemac. Tamo su bili iz Čileja, svih strana, istok, da, nisam upoznao jedan Nemac. Postoji ona šala koja je najtanja knjiga na svetu. Nemci humor. Da, antologija nemačkog humora. Da. No, oni nisu smešni ljudi, pravo ti kažem. Nisu, baš nisu. Kao Srbi imaju ironija. Srbi baš vole da se smeju. Ja sam uvek zvao ove zemlje kao zemlje ekstremnosti, kao ekstremnije emocije, i pozitivnije i negativnije. Pa to izgleda važi za ceo Balkan. Da, mišljenje to važi za ceo. I dalje. I dalje. I Evropa. Pa ako bi malo dalje otišli još, pa... Osim Nemačka, je tako? Da, osim Nemačka. Da, ne, Nemačka. Ali vi ste boravili u Nemačkoj i dobrim i lošim povodom, pa kako je vaše iskustvo? Šta onda, znači, ipak Nemci nemaju tu duhovitost? Ja poštujem Nemce. Poštujem Nemce vrlo. U svim varijantama. Ovo će biti politički... Man, hvala ti, man, vide. Ti poštujem Nemce, ja? Nema jedan Nemac ovdje se pišta ovdje. Iako ste imali negativne iskustva. Imao sam negativne iskustva, znate, ali u svakom iskustvu ima i dobrih stvari. Znate, tu uvijek moraš da si iščupaš nešto ono što je lepo, što je dobro, ako možeš. Mislim. I u tom pravcu, ja mislim, i umetnost ide i sve to. Upravo to. Tako. Negde i crni humor. I kad govorimo o lošim stvarima, uvijek gledamo da to bude u korist lepog ili dobrog, pametnog i tako. Crni humor tvoj je... Crni humor je tako i nastao, u principu, jer on negde kažu da je humor reakcija na strah i na nešto što ne razumiju. Tako da su ljudi počeli da se šale na račun stvari koje su ih plašile, a obično to bude smrt ili bolest ili tako nešto. I iz cele te jedne, iz celog tog jednog zrna je krenula pa ono, pod žanr zapravo. Ali mislim da vi, Vlasto, baš imate jedno autentično i snažno iskustvo o tome kako je u situaciji koja je strah, veliki strah, kako se u stvari može čovjek da preokrene i da se nasmeje svojoj situaciji i nekim svojim... Ja sam eto bio još u ono vreme onako predodređen da budem stand-up komičar. Jer sam iz svake situacije pokušao da pređem na... I u tome jeste stvar, mislim. Pređeš iz tragičnog u komično, to je onda ovaj... A kako ćete da kažete onda i našim gledalcima onu situaciju? To smo mogli da pročitam u jednom intervju, kako je to... Ne, bilo je... Mislim na ono kad ste bili u filijali Dahaua. Ne, ne.
Ne, nećete to da kažete. Da, da, pa... Da, to je... Da, imamo svi naš tragični moment. Ali ja ne pričam to na scenu uopšte. Pričam svoje iskustva, ali ne od nekih tužnih stvari. Mora da bude smešno. Ali ne, to je bilo i duhovito. Ima granica tu. Smeli, dobro, nema veze. Kad je tužno, čovjek se leči humorom, ali i muzikom. Ostani još dan. Grli, ljubi me, a još ovu noć poznat ćeš mi i kad više doć. U daleki svet i odlaziš sam, meni ostavljaš patnju voli ja. Ti odlaziš sad, meni ostavljaš vatru olija. Hrli, ljubi me, a još ovu noć poznat ćeš ti i kad više noć. Hrli, ljubi me, a još ovu noć poznat ćeš ti i kad više noć. Znaj, onaj kodni čas i sudbinu zlu što rastavi nas. Proklinjat ću znaj, onaj kodni čas i sudbinu zlu što rastavi nas. Grli, ljubi me, a još ovu noć ko zna da ćeš mi i kad više dođ. Grli, ljubi me, a još ovu noć ćeš mi i kad više dođe. Bravo. Bravo. Evo, nastavljamo priču sa našim gostima. Da kažemo da postoji jedan formalan razlog što večeras gostujete. Naime, 3., 4. i 5. biće organizovan 4. međunarodni stand-up festival. Da, stand-up fest ove godine po sloganom stand-upiranje. Malo smo se i poigrali sa rečima. I meni je čast da najavim i da pozovem gledaoce da 3. i 4. od 8 časova budu u Domu sindikata, u Velikoj dvorani Doma sindikata. Nastupaće 3. kolege iz Srbije i kolege iz regiona. Imaćemo Martinu Ipšu iz Slovenije, Saška Koceva, koji je nekako favorit publike beogradske, pokazalo se na proteklih par nastupa iz Makedonije, i Goran Furjan iz Hrvatske. Od kolega iz Stand-up RS, pored mene nastupaće Srđan Dinčić, koji će biti voditelj večeri, Jelena Radanović i Neša Bridžis, i dvojica mladih kolega koji su skoro počeli, Raša Nestorović i Igor Krišan. 4. imamo gosta iz Britanije ili Amerikanac koji živi u Londonu, Reginald D. Hunter. Jedno onako ime koje se probija u poslednjih par godina vrlo rapidno onako na sam vrh, i Oliver zna, bio je gost u mnogim ono popularnim panel showovima u Engleskoj. A čas da njegov nastup otvori imaće kolega iz Beograda, Nikola Silić. 5. se selimo u Salamalu. Nikola Silić? Da. Sa Instagrama? Nikola Silić. Koji pravi fantastične klipove na Instagramu. Sjajne, sjajne, da. Sjajne klipove, preporučujemo. Da, zapratiti. Evo, Siliću dobio si reklamu. Ali znaju Beograđani već ko je Nikola Silić. Sjajni klipovi. Da. 5. se selimo u... sa sve Silića, bit će i on tamo, u novi klub koji otvaramo. Zatvaramo festival 5. u Savamali. Braće Krsmanović
mislim, broj 6, pored Kulturnog centra Grad, i time ćemo i otvoriti klub u kome će, to je prvi stand-up comedy klub u Beogradu, tako da posle toga ćemo nastaviti sa redovnim programom od petog dalje. Cena karte, gde mogu se nabaviti? Karte se mogu nabaviti na biletarnici Doma sindikata. Karte za prvi dan su 500, 600 i 800 dinara. Ovde je na testu moje pamćenje, a za drugi dan za Britanca, odnosno Amerikanca, su 800 i 1000 dinara. Pa dobro, to će još i vidjeti gledalci na sajtu i raspitaće se. Da, na sajtu standup.rs. U slučaju da se slučajno pobrkao. Mislim da nisam. Možemo zamolimo Oliver, ovo je bila zvanična prezentacija. A možeš ti neku improvizaciju kako bi pozvao gledalci? Ja bih nazvao gledalci da dođu. Dealer's choice. Na 16. oktobar, na drugi, nije festival, nego samo nastup. Moj nastup je jedan iz Hrvatske, što je mnogo dobro. A naše karte su mnogo jeftinije. To znači da ako dođete na naše, a gde? Onda to je na Kulturni centar Palilula. Možete da kupite i pače Big Pizza i karte za tu cenu. Ja mislim da to je mnogo bolje ponud, mnogo bolje deal. A mi smo smešni. Ovo smo ovo pretvorili, ovo smo pretvorili. Ako pozovete u narednih pola sata... To je sve u suštini. Dobit ćete tri karte za sve. Ako pozovete u narednih pola sata, ja ću da nastupam i po kućama kao bonus. 3, 6, 1, 2, da kažem do kraja. Ajmo, pošto Oliver rekao da su smešni, ajde dokaži kako bih... A ne, to glumci ne vole, to volite kao ajde dokaži. To je uvek teško. Pretpostavljam, i glumcu je teško kao, a sad nešto da nam izrecitujete. A što ti unapred pričaš? Pa te, to je... Zato što će da se složim. Da. You want me to feel this one, right? Pa će onda oni da se... Ne, ja već imam tu ono, aura me pogađa, Oliver, već vidim da mu nije dobro. Ne, to je kao dance, monkey dance. Ono, pucaš i kažeš mu da dance. Pa ne, kupite karte i dođite na nastup. Ne, osnovni problem je što nemamo onaj tok energije sa publikom. I uvek je ono, gledati u kameru i pričati nešto za što treba ipak i da bude publika tu i da se to malo ukače i da krene jednim svojim tokom, uvek je teže. Sećam se, imao sam i na radiju slične iskustve i onda sam bio u fazonu, kao da si pozvao ono Krstića i Teodosića, na primjer, i on kao, evo sad će Krle i Teo da odiraju basket jedan na jedan za sve naše slušalce. Da, bravo, super poručenje. Otprilike ta neka priča, tako da i negde izbegavamo celu tu priču, ali pozovemo uvek. Čuo sam isto jedno slično poređenje, pričali su jedan pevač i fudbaler, sedeli su zajedno i fudbaler je zamolio pevača, ajde otpevaj nam nešto. On kaže, hoću, ali evo da siđemo sad tu ispred garaže, kaže, ja ću tebi nabacujem, a ti glavom, kaže, da udaraš loptu. To je otprilike ta priča. Ne može se na dugme, je li tako? Pa, ne. Ne, može se, ali mora da plati. Mi smo se pripremili. Mora da se plati, da. Može da je dugme, ali mora da se plati. Ja mogu da skačem ovde da budim smešan. Surovi zapadni kapitalizam, evo. Klasičan primjer. Da li po vašem... Skupimo, da. Bacite nam negde. Skupimo koji dinar, a? Da, dolara, dinare, primim sve. Da li novac, po vašem mišljenju, narušava duh? Ne. Ne. Gde je novac? Mi to ignoriše. Novac. Da, ne, slažem se, ali... Umetnost da. Umetnost da, da. Umetnost kvari novac, zapravo. Obrnuto ide. Vlasto, ja mislim da je najdugovečnija predstava trenutno na repertuaru Srpskog pozorišta Buba u uhu. Žorža Feidoa, koja čini mi se koliko, preko 40 godina. Da, 40 i nešto godina. 43 godine. Možete misliti koliko je ta predstava stara. Kad sam ja te cipele koje su pre 40 godina napravljene, majstor napravi izgled, 40 godina traju te cipele. Ne traju baš onako, krpljene su dosta, tako, svašta se dešavalo sa njima. Kao i sa sudbinom glumca. Svi smo mi to izdržali, smo se krpili uz put. Neko malo odležao, pa se vratio, pa tako. Nažalost, neki su otišli, pa se nisu vratili. Ali većina se održala, kao da možda i duh te predstave, da, je neki eliksir mladosti i života. Pa evo, možemo da pogledamo malo insert. Pripremili smo iz stare postave
gde evo vidimo i Voju Brajević. Bube? Jeste? Carlos, momentito, si può dire? Carlos, smettili, un po' di stanza. Ecco, se vuoi dire di stanza, lo vuoi che me ne fa un... Ciao, le carlo, vuoi dire di stanza. Vlasto, u čemu je magija ove predstave da toliko dugo traje da se karte prodaju istog dana kada se pojavi, kada se objavi repertoar? No jedno, dva meseca, tri, ranije. Ranije mora. Da, da. Bilo. Bilo. Pa nije bilo, još uvek je to sada generacija. Ja mislim da ne znam. Ne znam. Ajde da ne govorimo o toj predstavi. Ona je trajala toliko koliko je trajala. Ja sad, možda će trajati još, ali znak pitanja je. A jel da neće se igrati više posle? Pa dobro, nećemo to. Nešto se pokvari uvek. Iscepaju se cipele. To smo... Vi kažete da u tim cipelama i odete kući nekad. Jel tako? Odete u tim cipelama i kući. Toliko se... Odiše kući. Da. Pa, ali posle, kad druge neke predstave sam igrao, pa onda kažem garderoberu, molim te, daj mi one cipele iz Bube, one su razgažene. Tako da su one, te su cipele prošle 40-godišnji put kroz Jugoslovensko dramsko pozorište. I ja bi njih ponudio pozorišnom muzeju da te cipele stave tamo. Mi smo se menjali, bilo je tu dosta podela drugih, ulazili su, odlazili, vraćali se neki i tako. Pa ajde da prodamo ih na eBay, znaš, na internetu, kao deo istorija. Da. Odmah minimum cena za 5000 eura. To je interesantno. Ova predstava, nažalost, nije ušla u Guinnessovu knjigu rekorda, ali je trebalo je da uđe, zato što je to podela iz prve. Prva podela i traje. Ima u Londonu ova Mišolovka, ne znam, pa ova to traje i to tako jedno 40-50 godina. Više. Ali se menjaju. Menjaju se podele. Ovde ne. Ovde su jedne cipele ostale. 40 godina. Ostale cipele neće glumiti. Sad se malo krpe. Jo, opere negde nekad, jer su... Ili su opreli nikada? Sve smo radili sa njima. Ako te interesuje, da, išli smo i na sastanke sa njima. Imam i ja jedno par cipele što su dosta stare. A te cipele mogu da pričaju mnogo o stvari. Kada bi govorili. Možda bi trebalo da obučete te cipele kad radite taj stand up. Ja bih volao. Ne, ti bi to uradio odmah, ja znam tebe. Mogu ja to da trebam? Jest, da. Naravno da može. A ako žulja? Samo broj da vam odgovaraju. Pa ne, ako žulja, onda će biti još bolje. Onda će biti isprovociran. Imat ću muku koju ću morati da okrenem na smešu. Pa koliko izdrže one? Ili one ili ja, neko će da popusti. Olivere, otkud ti u Srbiji? I kako si tako dobro naučio srpski? Vi mislite da ja dobro govorim srpski? Da, izuzetno. Dobro. Pa hvala ti puno. Ako dozvoliš, ja bih preformulisao Ne. Pa stvarno, ja je mnogo loša govorica. Kao ja engleski. Ja sam samo jednom udustao. Kao ženski rod i muški rod i sve. Ja samo dovoljno kažem da ljudi me razumeju, jer nisam ušao. Nisam otišao dalje. Jel nastupaš na srpskom ili na engleskom? Na engleskom, ali sad mi je skoro 30% nastup na srpskom. Imam dosta punchline-ovi i fore su na srpskom. Imam i karakteri. Ovo je Zoran iz
Zemuna i policajac ko priča samo na srpskom, a i to pričaju sa mnom. I kao, moje nastup je iskustvo kao Engles u Srbiji. Mm-hmm. Imam skoro sat i po vremena materijal kao Engles shvatio u Srbiji. Mnogo je bilo popularno i ljudi to baš vole da čuje. S vremena na vreme i prevodilac tu, tako da ovaj... To, da baš tako. Kažite vlastno. Znate, ja mislim da on uopšte nije Engles. Ja mislim da je on sad nama odigrao sve ovo. Da, ja pretvara se kao priča. Tamo pred, ja sam mislio, rekao, Bože, da li je ovo, da li je moguće da ovako govori? Sad će zapravo kaže da je ispirut i da nam prodaje neke ili je? Opasice ili paprike. Ne, ipak sam Engles, nisam ponao ovaj ID ili engleski ličnu kartu, ali... Idem. A otkud u Srbiji? Ajde mu verujemo. Ja sam došao u Srbiji prvi put zato što sam živao u Atini, u Grčkoj. Onda sam vozio moje, sve sam stavio, raskinuo sam sa devojkom, izgubio sam posao, sve. I stavio sam sve u kolima i vozio sam do Londona. I onda sam stao u Beogradu, zato što sam bio 1300 km i nešto, stao sam u Beogradu. I upoznao sam jednu devojku, onaj sledeći dan u Srbiji. A svaki stranac koji sam upoznao u Srbiji su ovde zbog jedne žene. Svaki. Bilo što radi ovde je došao na prvo zato što je upoznao jedna žena ovde, ili devojka, ili bilo što. I tako priča o komediji, prelazi u melodramu. Da. A nemoj melodramu. Na kraju ćemo doći i do stand-up drame. Kako ne, to je to ono što da. Ja kažem. Nije stand-up komedija, nego stand-up drama. Stand-up drama. Da, dosta drama ima tu unutra. Znamo se dugo i videli smo svašta. Kad je to bilo? Da. Koje godine? To je bilo pre 4 godina, 2010. Do tada nisi poznavao srpski uopšte? Nisam. Ne. Ja sam, ovo je mnogo, ovo mi je petog jezika što sam učio. Ja sam ja volim da učim jezike, sve gde sam živao sam učio jeziku. Uhvatio sam priliku jezika da učim. Ali ovo je najteži. Ovo je dosta teži od bilo koji drugi jezik sam ikada učio. Da, mnogo je teško. Ne kažemo mi za džabe, govori srpski da ceo svet razume. Ali je nepotrebljivo komplikovan jezik. Ići, uhvatio. Ali moj tata to kaže i za engleski. Karakter. I za engleski, engleski nije, okej? Okay? A već je otišao u drugu oktavu. Pričamo baš o ovo, o moje iskustvo učenje srpskog jezika u nastupu. Kao imam 20 minuta posebno za one čudne male sednice što postoji na srpskom. Što ne postoji nigde drugo na svetu. I čak i kineski je mnogo lakše od srpski. Jesi probao? Jesam. Da, mandarinski govoriš. Mandarinski nema gramatika uopšte. Kaži nam nešto na mandarinskom. Na mandarinskom. Tu še ni hao ce mai ni guo ke ni ge han ci ne cuai mo mi fan. Nadam se da je nešto pozitivno. Da. Sad kinesi ne je baš. Možemo imati diplomatske probleme. Ne, to je samo, ja mogu jedan Peking duck da uzmem. Jedno patku prženo. Kako se kaže Peking duck? Pekinška patka. Pa to. Pekinča patka, tako da? Pekinška patka, odličan fan. Pekinška patka, da, dobro. Peking duck, to je samo to. Da, to sam učio. Nema veze, ne. Imao sam i kinesku devojku. Ja. Da. Pa lepo upoznaš kulture i nacije. Pa kulture najbolje uz hranu i uz da. Žene. Ljubav. Da učiš od druge kulture. Ja sam ovo mom mišljenju, samo tako. Odakle ste vi? Samo, ne pitam zbog toga, ja sam oženjen čovjek, samo da znate. Samo sam... Iz Turkmenistana je žena došla ovdje. Turkmenistan? Da, krenula na zapad. Uvijek sam hteo da učim nešto o Turkmenistani, njihove kulture i hrana i sve. Poslaću ti link sa Wikipedije, sve okej. Hvala ti puno. Aleksandre, evo, kako su počela ta tvoja interesovanja se razvijaju za stand-up? I kad shvatiš da si duhovit? A negde ono, otprilike, kad vidiš da si, kako se to zove, razredni klovn, otprilike, jer negde uvek sam voleo da pravim zvrške u školi i to je kod nekih nailazilo na odobravanje, tako da samo te ohrabri. A zapravo, ono, ozbiljnija priča krenula zapravo iz pozorišta. U Kraljevu, mom rodnom gradu, sam igrao negde od tih ono, gimnazijskih dana u pozorištu. Cijela ova priča, ono, snimiš je na TV-u. Mislim, prva stvar koju sam gledao bio je komedi specijal Andrew Dice Clay-a na nekoj od televizija, a potom Eddie Murphy, Roy Delirious, njegovi specijali. I negde mi je delovalo da kao, aha, ovo može... ono kad si duhovit može da se stavi u neku formu pa da to ima i nekog malo većeg smisla.
ideja je bila zapravo da ja napišem nešto i da u Kraljevačkom pozorištu ponudim da izvodim. Međutim, tada mi drug kaže, postoji organizacija standup.rs, vozim kolač, slušam sad na radiju prave takmičenje, open mic takozvani, za komičare, evo ti web adresa, idi prijavi se. I tako je krenulo i pozdravljam ga ovom prilikom, pošto mislim da me gleda. I tako je zapravo krenula cijela priča. I što je vreme više odmicalo, evo sad je već u novembru 4 godine, sve više sam se osjećao sve prijatnije kao stand-uper i negde posvetio, pa ajde reći ću, 90% svojih kreativnih kapaciteta na stand-up. 90? Oliver? Šta? Tvoji počeci. Počeci? Kao prvi put na ceni, zašto sam odlučio komedije. Ja imao sam jedan drug u Londonu koji mi zvao, on je držao stand-up klub. To si rekao, daj neku drugu priču. Pa to nije bilo pre kamera, mi smo baš šta. On mi je zvao i rekao je da njegov headliner je bolestan i možeš ti da izbačiš 10 minuta, ti si duhovi čovjek. A ja sam isto, Eddie Murphy, raw, ja dan danas pamtim svaki reč njegov, ja mogu sad, ceo sat i po vremena da izgovorim sve. Nemoj kad nećeš svoje. Neću sad, ali da, znaš, ili ti se sjetiš, dosta ti, dosta njegov, da. Ja sam isto bio veliki fan stand-upa, stand-up komedije. Onda sam mislio, pa koliko teško to može da bude. To može da bude. To je najteži stvar sam ikada probao. Onda sam skačao na sceni, umrao sam, nisam dobio ni jedno aplauz, ni jedno smenje, ništa. Evo 10 minuta stojim tu kao, ovo je baš teže nego kako izgleda. Onda sam morao to da uradim ponovo, tako kako treba, takav sam... Da dokažeš sebi da možeš. Dokažem sebi da mogu. Sve što sam ikada probao, ako znam da mogu da uradim, moram do kraja onda da uradim to. Onda sam probao opet i vidio sam da ima tu smislu. Mora tu da piše nešto, da učiš. To je kao svaki umetnost. Što više daješ u tome, dobiješ nazad. To traje godinu dana da budeš, da dobiješ neki pola sata tekst koja drži ispred publika i onda ideš dalje. Kao svaki umetnik, ali početnici su bili mnogo teško. Mnogo. A Vlasta, kako je onda vama na sceni, pogotovo recimo kada ste u komedijama, da li još uvijek igrate u dva sumnjiva lica? Kako, u dva? U dva sumnjiva lica. Igrate u sumnjivom licu u JDP-u i sumnjivo lice u Zvezdara teatru, ali tako? Ne, gore na Zvezdari. Da, da. Sa Lanetom, da. I dalje, znači, igrate dva sumnjiva lica. Ali igram dve različite uloge, znate, to je vrlo važno. To je vrlo važno. Ovo na Zvezdari se ne igra više, tako da mi je ostalo samo ovo u Boški Buha. Boško Buha. A sad, kad ste vi prosto na sceni i kad znate očekivano koje su replike duhovite, je li vas iznenadi nekad da se publika smeje na nekim mestima na kojima vi ne očekujete? I kako onda publika reaguje kada otkrije neku vašu improvizaciju ili ono vaše neko čuveno kada kažete ko ste, kad vas... Ja nisam tog tipa glumac. Ja ne znam kako to dođe. To od publike dođe besplatno. To vi radite pošteno jedan posao i tako verujete u to što radite. I nagrada je eto to. Dođe samo po sebi, ne znam. Ima glumaca koji vole to. Ja neki put i ne čujem. Ne neki put, često ne čujem aplauz. Ne čujem zato što ne čujem dobro inače ovako. Ali neki put i neću to da čujem. Tako da ja često se branim time. Ja sam samo dotle ne čujem dok neću. A kad hoću, čujem. Vlasto, sigurno ste čuli za ono anegdotsko pitanje televizijskog voditelja, doktore, kako je to biti majka. A ja vas pitam, Vlasto, kako je to biti žensko? Jeste imali ste? Da, jeste, bio sam jedan, da. Evo da pogledamo pa da prokomentarišemo. Bio sam i žensko. Samo da vam kažeš jednu stvar, pazi. Pazi. Gledaj. Baba je super. Sve je malo čudna. Neko kuca mi. Kunac mi kuca! Poštar. Ima kunac oštar! Gde si, baba, 100 godina, ej?
Nije poštar. Super ti je, baka. Bako? Ada, Ada! To sam ja. Cole. Ko je Cole? Cole! Pa tvoj unuk Cole. Moj unuk je Đole. Ne, nije, bre. Ja sam, ja. Ja, Cole. Čiji si ti? Kako čiji sam? Pa, od Branka Jelene sin. A Branko... Da, gde si, Branko? Ko je Branko? Pa tvoj sin, Branko, a ja sam njegov sin. Ja sam tvoj unog, bre, Cole. Jeli, si donao ti meni penziju? Momci, ja odlazim. Vi se samo zabavite s bakom. Čekaj! Ma nisam ja u poštar! Ja sam Cole! Ha, jedi govna, prepoznala sam te onda, samo te zajebam. Puši kurac, bre! Dobro, bre! Joj, Cole, moje! Lepi! Zajebavaš ljudi, ja? Pa malo! Ja sam rekla, nije smetalo što je imalo vulgarnosti, to evo vidimo, svi se smeju. Nije, to je tačno ta doza da može da istrpi. Nego sam, hteo sam da vam kažem samo jedno, za ovu ulogu sam ja dobio nagradu na filmskom festivalu. Ali, ja moram da vam kažem, to nije nikakva ovako, to su zaslužili ova dvojica glumaca. Da. Oni su se, ja sam samo se ponašao normalno, a oni su odigrali to za mene. Vidite, i to se dešava u tom, e to kod stand-upa nema. Da. Može, ako se publika pokaže tako. Ako se uključi, da. Ako te publika... Ali nema onog glumca partnera, da, onog sjajnog partnera da, koji da, baca. Da. A ovo su oni zaslužili nagradu pre nego ja, obojica. Vlasto, kada već govorimo o kolegama, ko je po vašem mišljenju iz te ranije garde glumaca bi bio idealan za stand-up komičara? Ko je po vama bio najbolji zabavljač u kafanama ili u bifejima kada posle predstave ostane? Bilo je toga dosta. Glumci su inače duhoviti, znate, to kad bi vi zašli u glumački salon ovako, to se naročito negovalo u ateljeu 212. Tu je Vaja Bačić vodio glavnu reč, bio je izuzetan i svi smo ga slušali. Mnogi su komičari, da tako kažem, od njega kupovali te stvari i plasirali posle preko radija, preko televizije, preko filma i tako. On je bio izvor. Ima i bilo je dosta. Bio je Sima Janićijević koji je imao izuzetnu moć da ceo taj glumački salon veže za svoju priču. Da nam ispriča nešto što neki put zamolio me jednom, kaže, ajde Vlado, sedi pored mene. Preko, zašto, brbato? Pa kad budem preterao u lažima, samo me gurni ovako. Da ne pretera mnogo. Tako, glumci su inače dragoceni, u salonu su isto tako dragoceni kao i na sceni. Ima naravno glumaca koji se ne troše u salonu, ali su izuzetni na sceni. Celog sebe poklone tamo. Tako da se mnogi glumački talenti, neko se rasipa, neko se štedi, neko... Ja. Ali imamo i taj lik, da kažemo, komičara koji je zapravo tužan. I da često ljudi koji su duhoviti su u stvari vrlo i melanholični i tužni. Znaju da budu i malo prgavi. Da, ali ja nisam, ja sam srećan čovek. Si ti srećan čovek? Ja sam srećan. Si ti srećan čovjek, Aleksandar? Ja sam si onaj tužan. Ne, ja sam od ovih saobraćaju. Svađam se u saobraćaju, ali ne zato što mi je neko kriv, nego da bih... Ti si srećan čovjek što učiš srpski, ja da ti kažem. Tako, od toga mi je došlo. Što ima ženu srpkinju. Pa da, nauči srpski, ceo svet ga razume. To je fantastično, stvarno, jel da? Da. Jer ti to motivisalo da pređeš na srpski. I ti kad odeš sad u Grčko, ti njima pričaš normalno. Ili odeš u London, normalno. Normalno. Srpski, naravno. Normalno.
da mi se ovo sve razumio. Odeš u Berlin, recimo. U srpski, Berlin mi, mi razumio. Svestarski, naravno. Da, definitivno. Ali, da, neću da pričam sa njima kad idem u Berlinu. Da, oni Nemci su bolje hladni, da dosadni. Da. Ne, ja sam navikao na... Vrlo si politički korektan, imaš je politički korekt. Ko ima strpljenje, ko ima vremena da bude politički korekt, ko boli uvo. Mi smo komičari, stand-up komičari. Ne, mi smo jedini što smemo da budemo nepolitički korektni. Na sceni znači, to je jedino. Znači sve ono što ne sme da se čuje i gleda na televiziji da dođu da sve, čučeš stavi... sve. Mm-hmm. Sve što ne sme nigde drugo da kaže. Od mene će znači, to je filosofija, to je slobodnosti. Free speech, kako se kaže free speech? Slobodno govor. Sloboda govor. Sloboda govor, to je jedino poslednje mesto gde možeš da budeš, da kažeš šta god hoćeš. Da budeš... educational, obrazovan. Educational. Da. Poučen. Da neko... Ajde mi prevedi me ovde. Sve se više približavaju političarima. Ne, sve to ne. Da. Ali, vi nećete, naravno, ali... Pa, ali to je taj mentalitet. To je to. Kad smo kod toga, pomenuli ste i kabare. Radili ste ga sa Vanetom Gutović. Ne. I na televiziji, je li tako? I na televiziji Novi Sad i televizija Politika. Je. Takođe. Tu ima politike malo, tu je uvek bila, je li tako? Mnogo politike. Tu ima mnogo politike. Tu je bilo Kako vam je to iskustvo? Je li vam prijela ta saradnja sa Lanetom? Kako da ne? Pa to je Lana je dragocen čovjek uopšte, ali obaška kakav je glumac i tako to. On je vrlo pismen. On lepo, dobro piše, on dobro pogađa pravu stvar i tako. Još naravno sad kad je u saradnji sa Pavićem ovim radio ovo što... Tu je već otišao u političare. Sad radimo opet jedno ovako... Radimo nešto slično, neku malu formu. A vas dvojica zajedno? Pa ne, ima tu još kolega glumaca, radimo to, neke mače. Hoće biti politike ili... Hoće biti politike? Koliko sam ja pohvatao, više istorija i... Aha, da. Bavi se time. Da. Videla sam to. Ili imate neki omiljeni skeč? To sa Lanetom kad ste radili, ili neki omiljeni skeč koji je najviše kod publike imao reakcije? Ne znam, ja vam... A sa Lajošem? Molim? Sa Lajošem. Ne, to je duga priča. To nije ni za ovaj trenutak. To je kao što stand-up komičari. Kad ne dođe neko, pa treba da zameni nekog, on izađe i priča. Kao Oliver. Priča da bi, da, tako je počeo, jeli? Tako smo i mi uradili to što se zove taj Lajoša ti. Jer su nestali ljudi oko nas, mi smo ostali sami i onda smo to se rodilo iz nevolje. Još danas se pamti to. Znači, može umetnost ili komičnost se rađaju u takvim teškim trenucima i kada... Ja znam kad je jedan moj dobar prijatelj sahranjivao oca i držao govori pao u hliznoci i pao u rak. To je strašna situacija, to ne znači šta da radite. Da. Jeste malo smešno. Ti si srn. Ne znate, ti si srni. Šta, ja te, da li je to ja božavam. Smešno, da li je, nije smešno da. Sigurno, ali je... Ali, potom sam gledao to u komedijama, na filmu, to urade da. I ispadne smešno. Da, ali to je maratoncima. Da, ali to je zapravo ona priča gde se smeh razvije kao reakcija na strah ili na neprijatnost. Tako da ništa... Ili na to kao veselje, na tugu. Da, ali nije, kako bih rekao, nije greh i kad se neko nasmeje u takvoj situaciji i to negde i zapravo crni humor i uspeva i postoji zbog toga, jer negde ljudski je odreagovati i nesvesno možda. Da, ima to neka čudna reakcija na sahranama da te baš vuče tada. Uvek. Da. To je meni se desilo. Ja sam imao ovaj napad smejanje na sahrani jednom. Baš je bilo smešno meni, ali ništa tu nije bilo smešno, nego sam morao da držim pola sata, tako. Da.
To se dešava i na sceni, da se glumci zasmeju neka nepredviđena situacija i da se zacene, ne mogu da krenu sa tekstom dalje. Meni su se smejali. Ja sam rekao Radi Đuričin koja dolazi u ozbiljnim komadom, mislim. Kažem, srećan vam povratak pod svoj krov. Ja kao dočekujem nju. Ali ja na badnje veče. Ide predstava, te ja kažem, srećan vam podvarak pod svoj krov. I kolege koji se spremaju da izađu, ne mogu da izađu na scenu, ne može da se nastavi uopšte. Onda su mislili da sam ja to namerno rekao. Imali ste za ručak podvarak? Nije, podvarak je bio badnje veče. Pa samo to u glavi. Dobro, evo samo za kraj još imamo da najavimo događaja, tako, 3., 4. i 5. Da. U Domu sindikata i u Sava Mali. Sava Mali. Klub se zove Benakiva, to sam zaboravio da kažem. I pozivam sve da dođu i čeka ih onako 3 dana kvalitetnog programa. Vlasto uskoro kreće i pozorišna scena, je li tako? Krenula. Da, počela već. Mi imamo dosta predstava. Gledaju vas u sumnjivom licu u JDP-u, je li tako? Da. Pa sino, ne, preksine smo igrali. Ne. Ne. U gospođi ministarki, ovoj muškoj, u pozorištu Boško Buha. Da. Da, imam Skakavce u jugoslovenskom, imam Višnjika u jugoslovenskom, imam ovo u ateljevu proslavu stavili opet. Tu govorim engleski. Stvarno? Da. Dosta je. Iz slučaja, na probi. Dolazimo, ja koji nikad, tamo sam igrao nekog matorog kešu, tako. Ja sam rekao, sede svi kao doručake. Ja kažem, how did you sleep? Potpuno absurdno. Situacija koja uopšte ne obećava ništa. I na jednom smek. I rediteljsko fiksiraj to. Da. E, znaš to? Pa, mislim, pretpostavio sam da je to. Odmah kaže, to zadržite vlast o to. Jer iza toga dolazi jedan ozbiljan monolog, jedna ozbiljna, i malo treba rasteretiti malo. Nažalost, moramo da završimo ovu emisiju. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Hvala. Mi smo uživali, nadam se i publika. Vi ste rekli kratko, sat vremena, eto, prođe. Ritam Beograda nas je pratio, ansambl, hvala vam. Gde možemo samo da vas čujemo i ovako? Pa mi sviramo uglavnom samo po... Mi smo kolapnuti. Da, po dogovorima ovako proslave. Sviramo, ne sviramo, nije kad se dogovorimo. Znači stand-up i kolap. Sigurno, da. Hvala. Očijašu konjetera, do gardoša nigde ne sta. Tamurašu napni strunu, po gardošu i zemonu. Zapevajmo, mi zemunci stari, nek nas čuju. Dunavo mlađari, nek se mlada.